Nećete niko voditi. Pusti ga dole. Tu na travu. Legi. Treba ovdje si ga treba, pusti. Pusti. A ovdje. Nemojte se vidjeti pola, nećemo ga onda pola držati. Šta ti je pola? Pusti pola. Pusti. Ovdje da se ne vidi, pa nećemo ga ovdje staviti. Koji ti kurac pola. Kruž pola. Ovdje ga šuši među ovu. Evo Dina. Kako sigurno krevaj se na ovaj džuzera, sad je dobro. Jesi je kako je? Alo, jesi je kako je sad poslije tvojeg ulaza? Tu ga, zavljaju. Sjedi tu odmori malo. Vidi. Sve to, samo radim go. Jo, šta je ovo od Dragane bola? Šta je bola? Pa šta dole? Ha, jepijeti mojego, šta je ovo? Jel tako? Da nije to red. Neka sjedi ti tu. Sjedi malo, sorry. Miruj malo. Nemoj me silovat, šta me silaš? Vidite ja to, ste vi sve uradili. Budi profesionalan bola i ne obaziri se. Budi profesionalan i ne obaziri se. Čuj ti se nije. Gdje u banci? Samo bola nastavi. Znaš ti kurac moj, samo se upuro u snimanje. Ko ti, šta ti, sad sam ti natisao, ali te prije. A šta ima tvojih sa veze svi steći? Tanka bona! Pusti ga pašće, bona Tanka. Tanka, pusti ga. Bola šalje! Pusti ga pašće! Pašće, bola! Pašće, bola, ubit će se, bola, nemoj. Nemoj, bola, sjedi tu i gotovo, šta ti je? Sjedi tu. Otvorio si vrata. Nemoj Stanka, bola, pašće se. Pašće, bola, nemoj ga dizat, Dina. Nemoj ga dizat, bola. Pa ti, bola, kopanja, ti ga spustio, sad će onda biti. Stanka, nemoj ga dizat, pašće. Nek odmori malo. Nemoj Evra ustajati, Evra. Pašćeš. Lezi. Ispod šrupka, kare. Šuti, nije se, niko izafira. Ovo nema peže s tobom, niko ne zna kako to. Šta se reći zafira, nastavi. Da vrši postup. Ma jo, boja, samo se nakon zove. Hvala, djeć. Daj spusti, digni, nemoj ga dizati. Zgrabi ga pišeć na leđima. Zgrabi ga pišeć na leđima, Dina. Nemoj Evra, daj ruku, bačite napad. Opet ćete slao sapad. Daj mu ruku, ba. Slao ćete napad opet. Zgrabi ga pišeć na leđima. Piše, Dina, zgrabi ga na leđima. Ajde ti kući. Ajde kući. Tanka! Pašćeš, bola. Ne da, sad ga Dina pritisni na čelo, Dina. Dina pritisni ga na čelo, sad kad ga ona digne. Daj ruku.
Daj ba ruku čovjeku, pomože. Ne daš ruku da bi, sad ti je bola. Da te podigne. Moram bliže. Ti da šta mi radiš? Tak. Ja ne znam šta je ovo, ja se očitam pomognem. Daj čovjeku ruku. Kažu mi pijanci smo ono znaš. Mi pijanci smo ono... Pašćeš bola. Ubijamo to. Pašćeš ovo. A mi smo dobri ljudi, znaš, mi još mu da pomognemo. Aj pomozite momku. Daj, evo, ja mu dajem ruku, neće čovjek. Neće čovjek, ne da ti ruku. Ne da ruku. Ko da kuću pravi pa ne daj ruku. Daj mu jedan ruku da ne paneš. Daj ruku. Ništa, pusti, neće pomoći. Mama. Okreni devet. Čekaj, u crna treba da ti gurnu. Pristi ga celom. Stisni mu celozinu. A reći mama, Reći ja. Koliko si govno, On pomaže. a pomoć čovjeku, bolan, zgrobi ga, bolan. Ljudi pomoćite. Pa zgrobi ga. Volo odjedi, svaki jedan živo i mrtvo, nemoj da se... A ja sebe ne jebem ni za suhu živu. Alo. Ina, bolan. Ova idi tamo, Ina. ova imaš ruku. Alo. Pusti ga, bolan, na miru. Neka boja moja, mislim da je kuće dođe sad. Sve će objaviti u ovo što potlače mlade alkoholičare. Evo vidi, neće čovjek da vam pomogu. Ne drži se. Ja ne znam šta je ovo. Čore, dođi. Ajde, idi kući više, 10 dolara. Ali dereš te više nego što treba. Dereš te brze, ba. Ludi, čovječe, sad se galamiš više. A šta sam? Vreme se samo konji na kalu. Bog se drži. Konju jedan, ludi. Vidiš da su ludo, djevo. 7 Ne vidi, minuta na prvi ludi. pogled su ludo. 7 minuta ludi. 7 minuta. Više sve je. 7.30. Dobro. I šta sad? Ništa treba. Sad će objaviti na Twitter. Nije, sad će na gram. Twitter. Na gram. Na Twitter. Ne može na Facebook ući. Sad će na gram. Slike ove svake divljaške. 8 minuta. Ali nisam ja. Tako. Tu smo mi krivi, samo si htio pomoći. Ja vam pružam ruku, neće. Pa što? To neće, to je do njega, nije do mene. A do njega, ja moću pomoći, on neće, ne znam šta je. Šta nije u redu. Pa eto vi im pomoćite, eto vas. Pa ja sam pomogu. Pa vidi, svi od nas rugaju. Pa pomoć upati ga za ruku. Pa hajde ti spavaš kod njega, nisam ja. Biži bola tamo, biži. Možda da ti ne spavi.